Tú que me decías está ahí. Je, bravo. Je, da. Je, tisuću, molim te, budi fin, 1000 kuna ko pošalje originalne snimke. Je. E, rekla si mi da zarađujem s ovim, evo, probat ću zaraditi. Šta fali? Gori je svinjetina, doli teletina i sad promiša. Iako lipa. Kako znaš da je za tebe Jadran? Da, neke su mi ljudi, zove su na tebe. Zove, šta ste rekli? Tako ja su šali na tebe Jadran. Je? Bravo. Da. Bravo. Rekli su da će me zaposliti, samo svi se televizije tuku, ne znaju koja će. Kidaju žile za tebe. Kidaju žile. Najme njima ako ti doješ tamo. A šta kaj za raščiku i da nije zdrava? E, raščika je zdrava. Evo zvan, sad ide ovo doli. Znam da ide Bora, ti ćeš meni govoriti. Aj, lipo je to. Ovo je prasetina, teletina. Znam. Evo tebe, Jadran, čujete li? Ovo je teleći koma, evo ovo je teleći koma, brzo. Naravno da je... Obratno, okreni. Ne znam, neću staviti, evo, gotovo je, I koliko još? Još povurem. Još povurem. Gospodine Vukoviću, šta vi kažete za raščiku, je zdrava? Raščika najzdravija za seks. Ko je to murina? Ovo je za tebe Jadran. Jel? Aha. Rekli su ko pošalje najoriginalniju snimku, 1000 kuna, a ti nema tako govoriš da mi da od ovoga nemam kruva. Nema ribe do prasice. Nema ribe do... Prasice. E, a sipe šta su počeli u lice sada u vrše. Hoću prodava sipe. E, tu gospođe ko zoveš, tu daj sipu. Jer to je veliko za sipu. Sipa bolja za seks nego raščica. Onda ona nutricionistkinja nema pojma šta je napisana. Jel vidiš ovo, još ovo sad... Pa šta ti meni tumačiš ono što ovdje 35 godina radim? Pa jedna i pola ovo to. A zašto ne bi ti držao da ja malo kod toga mantan? Ne ti, sa ja... Sada sam 20 godina. Ali ovo je 1000 kuna. Je, mogu da... Reka si da zaradim pa da prošim. Samo pazi da ne bude 1000 kuna i žepam ovoga, i žepam. Iz toga žepa. A už zažepa treba me. Ne treba, reka si da zaradim i da trošim. Evo ga, znači, je li zdravija raščika ili sipa? Raščika je, raščika, Rekla je gospođa raščika sa dva rebra, suva dva rebra da je to divota. I suva nije mina gospođa. Pa baba stara, posjetili su je u Krstaticama, jedno selo, di su Krstatice? Aj, nema govori da se jedno sramotimo. Ne znam. Šibir, zada, nemam pojma. Moram vidjeti članak. Ajde, ča. Ajde. Šta ću ja sad radio ovdje? Kamerman, poslat će ovo 1000 kuna TV Jadran. Ovo je drugi dio. Aj, oj. Skužio je da sniman. Ajme me, ljubit će me. A ja znam da ovdje svi u mistu prate šta ja radim. Prate mi blog samo tako, prate Face. Hoće da mi budu prijateljice na Face-u, a Face otvoren, dostupan svima. A ja kažem, šta ćete vi meni na Face-u kada svaki dan vidim i čuje na plaži? Svaki dan sve novosti doznam. A nigdje ne ide. A na plaži sve doznam. Eto. A Bože, Bože, Bože. Dakle, raščika je jako zdrava. A sipa... Lipa je sve. Počeli smo, papa, pokazat ću vam kako radi riža. A neš ti mudrosti. Ništa. Obična. Ali divota, na 100 načina. I punjena je super. Punila sam je, ma o tome drugi put. Isto kao i lignje. Ista stvar. I onda je lipa zapekla, divota. U svakoj je bilo 75 deka do 65 deka. Nas četvero nismo mogli pojesti. Ostala je jedna i posipa. Ajde živjeli, pozdrav, ovo je znači bio drugi dio. Treći će biti kad budemo skidali. A ime shvatio da snima, ubit će me.